Voi govorim Mitrice, nikad ne govorim sada. Četurka. A su ti dali tu to? Da. A, dobro, okej. Kako je kocka? Probaj ti. Ovaj pijac je ti ovdje. Ma pojez grizi zubima. A uzmi u ruku i vidi. Cijelu je pojedi. Neće, da ti ne propadu zubi, da će vam upadu. Neće, ali to ti je samo ono šećer. Nemajte ništa. Da, ja ću kocku. Mogu ja kocku. A on se kupio. Da mi je. Nisam rekao pola popola.